U izuzetno jakoj konkurenciji takmičarki koje se ovim sportom bave dugo, Sunčica je za manje od godinu dana treniranja uspela da ponese najsjajnije odličje. Iako je i pre trenirala, ozbiljnije pripreme za ovo prvenstvo imala je svega 4 meseca. Za pohvalu je i to što je ovo njeno prvo takmičenje. Kako kaže, nije očekivala zlato, ali njen suprug i trener Milan Savić itekako se nadao pobedi. Sve je bilo sasvim spontano jer nisam joj očekivala da ću idem. Milan je iznenadio, moj trener inače i suprug. Rekao je, krećeš na takmičenje, pošto sam samo za 4 meseca postigla formu sa kojoj sam trenutno izašla, a porodila sam se pre samo 8 meseci. I uopšte nisam očekivala nikakav plasman i ja pobedila sam neke devojke koje su se takmičile godinama, ja su odlučivale, a pored toga ne ocenjuje se samo izgled, nego i da li neko ima tremu, karizma, kako se ponašate na bini. Ja sam ju na ovo takmičenje državno izveo čisto da ona izgubi tremu, da oseti binu, kako treba da se ponaša na bini, da ovlada publikom, binom, da se reguliše, da pripremi za predstojeće takmičenje. Sunčica se neće zaustaviti na ovome. Odmah nakon državnog prvenstva nastavila je sa pripremama za nastupajuća, a to su državni šampionat u oktobru, kao i kvalifikacije za svetsko prvenstvo.